sada se već radi test faza i ja mislim da ćemo uskoro moći da vidimo prve analize rezultata kvaliteta vazduha u našem gradu, koji ćemo kontinuirano pratiti iz dana u dan. Mi ćemo tu stanicu vjerojatno predati Agenciji za zaštitu životne sredine, da bi ona njome upravljala, jer tamo treba i upravljati i redovno menjati neke parametre, katalizatore, sad ne razumijem se baš u sve to, ali da bi funkcionalno radili, treba jednostavno neko da radi održavanje te stanice, tako da ćemo to predati Agenciji za zaštitu životne sredine. I u ovom trenutku ćemo meriti ono što je najznačajnije i što najviše, čini mi se, u javnosti izaziva neko interesovanje. To su te čuvene PM10 i PM2,5 čestice, to su one sitne čestice, da tako kažem, gareži ili nekog zagađivača oko kog se lepe drugi zagađivači koji utiču na disajne organe pre svega, dakle 10 mikrona i 2,5 mikrona, to ćemo da merimo, to smo mi finansirali i obratili smo se pre svega Tigar Tiresu da eventualno učestvuje u nadogradnji modularnoj te stanice, jer pored ovoga što sam rekao, možemo da merimo ako, naravno, nadogradimo module i sumporne okside i azotne okside i ugljen dioksid i ugljen monoksid i razne druge zagađivače, sve što nadogradimo kao modul možemo da merimo. Oni su izdvojili 20.000 eura i ja im se zahvaljujem. I drugi parametar koji ćemo meriti je sumpor dioksid, da vidimo koliko sumpor dioksida ima u vazduhu dnevno. Veoma je važna ta stanica da tako kažem, da ne krijemo podatke, mi nešto ne krijemo, želimo da radimo na poboljšanju i želimo da to bude dostupno svima, pre svega vama, bit će i na sajtu Pirota, na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine i u nekoj narednoj fazi, ja se nadam, ako ne do kraja ove godine, u proleće sledeće godine, da tamo postavimo i ekran na kome će ljudi direktno moći da vide te parametre.